Kada je bezbednost publike na egzitu u pitanju, za nju je kao i svake godine zadužena policija koja će provjeravati kako na ulazu festivala, tako i na samom festivalu i okolini svako kršenje propisanih pravila. Kakva je procedura i koliko ekipa je na terenu, pitamo Milanu Kvrgić. Milana, da li su pripadnici policije već na svojim mestima i nadam se da ćeš nam otkriti šta sme, a šta ne sme da se unese na tvrđavu? Korane, pripadnici policije su već na svojim mestima. Evo, pre ovog uključenja bilo su neke dve do tri kolone pripadnika policije koji su se uputili kroz kapije egzita. Ono što treba svi da znamo jeste da prosto bez provere licenciranog obezbeđenja, odnosno provere naših ličnih stvari koje nosimo od strane njih i od strane policije, ne možemo da uđemo u ovu kapiju. A šta sve možemo da unesemo, to će nam reći načelnik odeljenja policije Novi Sad, Nikola Petrović. Dobar vam dan, hvala na izdvojenom vremenu za razglednice. Evo da krenemo prvo od toga, iza vas je veliki broj pripadnika policije, mnogi su evo već prošli kroz kapiju, koliko vas je zapravo na terenu i gde ste sve? Dobar dan vama i vašim gledalcima. Kao što ste mogli da vidite, dovoljan broj policijskih službenika će se starati o bezbednosti kako posetioca festivala Exit, tako i svih građana na području grada Novog Sada i Petrovaradina. Samu kontrolu posetilaca na ulazima vršće licencirani radnici službi obezbeđenja koji su angažovani od strane organizatora Exit festivala uz stalnu i neposrednu kontrolu policijskih službenika. Kao što ste i vi najavili, znači nije dozvoljeno da se na festival unese bilo kakvo oružje ili drugi predmet koji je podoban za napad. To je u stvari najvažnije, da kažemo šta sme, a šta ne sme. Evo, oružje ne sme? Pa, bilo koje oružje ili predmet koje je podobno za napad, znači da li je to šrafciger, da li je to neki perorez, bilo šta ono čime se neko drugo lice može povrediti, radnici obezbeđenja prosto na ulazu neće dozvoliti da se to unese, oni će to od lica zahtevati ili da vrati do svoga vozila ili prosto ćemo oduzeti i prilikom izlaska ćemo vratiti. Znači nama je isključivi cilj bezbednost svih učesnika na festivalu. Šta pored toga još ne sme da se prenese preko kapije egzita? Upravo tako, znači bilo koja materija sa spiska opojnih droga nije dozvoljena da se unese na festivalski prostor. U skladu sa tim, policijska uprava u Novom Sadu intenzivno sprovodi mere na otkrivanju lica koje poseduju ili koje vrše preprodaju takvih opojnih sredstava i sva lica kod kojih se to pronađe, prema njima će biti preduzete mere i radnje u skladu sa zakonom, a u skladu sa konsultacijama sa nadležnim tužilaštvom. Pored ovde na ulazu, vaše ekipe se nalaze i na samom Exit festivalu. Da li će biti i oni, da kažemo, civilno na terenu? Pa upravo tako. Znači, policija će biti vidna kako na prostoru festivala, tako na ulazima, a i na prostoru celog grada Novog Sada i Petrovaradina. Osim one policije koja je uniformisana i vidna, bit će značajan broj policijskih službenika u građanskom modelu koji će se takođe starati o bezbednosti svih učesnika i mimo onih osnovnih prioritetnih zadataka da sprečavaju izvršenje krivičnih dela i prekršaja, bit će na usluzi svim građanima ukoliko budu smatrali da im treba neka informacija ili pomoć od strane policije. Gde mogu da pronađu pomoć? Pomoć mogu da pronađu kod najbližeg policijskog službenika koji uoče da li na području tvrđave ili na području grada Novog Sada. Hvala vam puno, gospodine Petrović, na svim informacijama i hvala vam što vodite računa o bezbednosti svih egzitaša, da tako kažemo. Eto, dakle, kada dođete do egzita, čuli ste šta smete, šta ne smete da prenesete preko kapije egzita, pridržavajte se toga i ukoliko se pridržavate toga, bit će zagarantovana žurka, može žurka i bez tih psihoaktivnih supstanci, dakle, ništa od toga, ništa od oružja, lagano da prođete kroz ove kapije. Negde kažu da je čep oko 12 časova i oko 3 sata, tako da to izbegnite ukoliko možete. Toliko od nas za ovo uključenje.